Da vidimo, dobar, radi, live smo i idemo, znači, rangiran je zadnji dan, znači zadnjih koliko sati još traje, još 13 sati do kraja, još 13 sati do kraja, samo Artis, znači smo igrali do sad, ali mnogo malo sam igrao, zato i nisam ušao u malo dublji rank, znači treća divizija sam, posle bi me čekala druga, pa prva, ali mnogo sam malo igrao vremenski i onda stigao sam ovde dok sam stigao, ček sam da pustim rezervice malo. Rezervice, sat, vreme. Posada. Movie free expo da pustim. Free i pare. Idem. Znači, zadnji stream. Što se tiče rangiranih, ne verujem da ću da snimam, to jest da streamam random neki, možda front ako mene mrzi da igram, ali sljedeće što streamam to je Dota 100%, jer nisam igrao dugo, a igra mi se. Tako da, završavamo, nadam se, u drugu diviziju. Uću lagano da pređem sad. Osim ako Wargaming ne krene da jede govna kao što ume. Sa jebani RNG. Ili UI matchmaking. E, puste neke retarde. Smo i na TeamSpeak s nekim na likovima, ali trenutno ništa. Oh! Hello. How are you guys? Bić! Baš radim 3.000 demića. Gde si, bić? Šta radiš? Evo, sad sam startovao live. Ave, marmune, što te nema ono jutro? Pa bre... Ti bitanga, bože. Ne bre. Ne mogu da ustanem. Nije bre tačno. Šta je? Pa nije tačno, sam rekao da me zove kad je... Kad je pre pojata da me zove da ja stignem. Kako nas je zvao od nište 10 puta? Mama, ja sam stigao dok sam ustao iz kreveta, nemoguće da ste vi toliko brzo stigli. A šti car je brzo, ne nesto što je ispod 200. A jeste će vozim 300. Hvala, brate, mora da bude master. 4 demi, 4000 demi, 2700 asistencije, 4 kila i victory. Sa T55. A, da vidimo. Ajmo. Vrti, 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 vrti. I... Ste završili rangirane? Kako ko? Ne možda zbroj, kurac. Prva klasa, mater, ti jebem pičku da ti jebem, džubre smrdi da Wargamingsku, tuj! Samo da izvršim jednu intervenciju. Oko moram da imam 6000 damage-a i 5000 spota, nabijem te na kurac, pa igram medium-a, ne igram light-a. To. Ali, bila ideja. Thank you.
Jebi se, jebem ti miš. Mislim da zagađale misije, prvo reši misiju, ubijem 3 mediuma i 2 kademidža, sad ubijem 2 teška heavy i 2 kademidža. Jedno za drugo sam prošao. Da, to isto tako ja, ovo mi se baš zarađalo na reko djebe. Pa evo, danas sam bio dva puta u šansu. Pa mislim, znam. Prvo ubi krivi tank, drugo ubili mene. A tri puta po dva tanka, različite vrste ubi. Aha. E, sljedeća. Šta mi je sad lakše, da napravim 6000 damage-a ili da napravim 6 kila? Ode krademo kilovi. Nisi tu slino malo. Lakše kill. To je sve zavisi s koji tank. O, što standard da B, za medium. Onako, srednje žalosno. Marko Marconiero. Pata si live? Da. Na YouTube-u? Mhm. Ajde, mrš me k***a. Ubijeva te. Šta bre? Kakve veze ima bitno da je live? Ma jebeš ti to. Kako mogu da te nađem na telefon? Pa rekao sam ti kucaš. Da kucam. Divata i to je to.
Sve šta mi izlazi, ništa mi ne izlazi. Da, moguće vrat. A treba negdje posebno live channel ili nešto jer... Šta? Debre. A? Mogu te nađi nikako. Ček, sad ću ti pošalje. A ne hoću te nađi na telefon. Brate, to mi je nik, znači moraš da nađeš pe... D-I-W-A-T-A, to ti je nik. Traži po kanalima, nemoj traži šta, ne znam kako drugače, ne znam pojma da ti vezam. Postavimo link u... A, u gemu sam, samo da nađem poziciju. A neću na YouTube, ne hoću da te nađem na... Na telefon na YouTube, sad. Pa isto ti je. Ma ne mogu jebote, ne mogu. Evo sekundu samo da... Tamo te ne nalazi. Pošalji mi link, jel možda telefonom pošalješ mi? Mislim da mogu. Sad ću pustim ovu autentisti grupu. Tu sam za 10 minuta. A? Evo ti. Gdje baš Elhaluf da mi... Ovaj... Da, Elhaluf da mi da, jevo ga. Elhaluf. Ništa, ovaj gađa. Ništa, ne mogu ga da blindam ovdje jedno pa da menjam poziciju. Nema ga tamo. Ti našlo? Ma jo, u gemu sam sad, ne tražim. A, okej. Okay. Da nekajem ti... Gdje si to stavio? Na Viber sam poslao grupu. A, dobro. Sad ću da vidim. Pustio me Elhaluf da igram, jeve se. Nema tebi spasa dvaš sasa. Izvrti bečet kako će. Priđi. Momentijan priđi, majde. Pa ubijte ga bre, brate mili.
su te deci. Bio nešto 100%. Ali ga je mali smrad. Tu da gađam. Na na. Kako da te zapratim sad? Pa, znači tamo klikni samo na moju sličicu. Ne! Na tog smajlija klikneš ispod videa, s lijeve strane imaš taj plavi smajlij. Pa daj stavi na tezu. Pa stavio sam ti na Viber, čekaj. Ne vidim ja nikakav smajlij ovdje jebote. Kako ne vidiš, čekaj se. Kaj je zvišim bolje? Če bi izgubim u game ladno vrat. Ladno. Jedi bre, govna bre! Punim bato. Da će nas tri sarti.
Odakle si se... Kako sam lud, brat. Koliko sam glupo poginuo, znači ne mogu da veram. Ne znam kako ti otvori profil, brate. Ne znam kako ti... Pa ne znam. Ti kad klikneš na klip... Bacim samo tvoj klip. Kako? I gledam samo, ništa ne vidim nešto. A ispod, ali ima nešto da piše negde nik? Nema ništa. A nemoj da ti bude u full screenu? Pa nije mi full screen. Ček, sad ću ti screenshot. Evo, poslao se ti novih. Tako treba ti izvijeti. Skupi smo game, jebate. Ovaj grill u fullu izašao. Sad nek mi pusti neku normalnu mapu, jebem ti mapu. Prime House da uzem 2 ševrona i boli me ćoše. Ja si u prvu diviziju. Si lud. Dobre, šta je smiješno. Pa brate, znaš koliko sam igrao ja? Sve ukupno 7-8 sati možda. A daj. Majke mi. Pa evo ti sad ću ti kažem koliko sam igrao. Pa nemam to, evo. Vidim. Nemaš ovo kao što sam ti poslao na screenshot? Ne. Pa ja ne znam onda kako tebi. To je brate standardni YouTube tako. Klikneš i onda imaš... Evo poslao si mi bre šabane. Evo sad sam nešto dobio. Poruku si mi poslao. U chat. Jesam ali... Tako da ti idem follow sad, evo subscribe. Najs, malinovka. Kasniš sad puno. Hm? Ne kasni sad puno zvuk. Pa koliko kasni, možda 3 sekunde? 2-3 sekunde. Pa da. A slika?
ta slika, pošto šta je. Ali možeš da pustiš u 720, 60 fps. 720? Meni je u 720. Pa to je to. Ne može bolje. U stvari može, nego treba net. Ajde, potroši mi bateriju sve. Uje, kakav spot. Uf, koji debil igraju ove rangirane za... Haos. To moj računa šta je, evo. A? Debilizam do dasa. Pa ti si završio? Ja sam završio treći dan, drugi dan, treći dan, tako. Lakše je kad igraš sa onim ljubičicama nego... ...da debilima. Bar svi znaju da pucaju, znaju gde treba da ideš, a ovo... Tragedija. Gempa i... Tragedija, pa niko ne... Oni krenu gem... I odmah razmišljaju kako da ne izgubiš Evron, razumiješ? Znači oni da pogledaju kako da ne izgubiš Evron. I to ti je problem. To su ti debili. Ili Artime, pogodi. Ispod mosta, jebe mi ti mamu breda, jebe mi ti. Brate, što se ne sp... Završi ga. Pujebem ti, mama. Trakao ga. Pucaj u jede, bio ja! Ajde daj spot, brate, sad. Neću po samom vrenci, a možda sam trebao. Tako ga rašaj ti, jep. Prima završiš. Pođi ti što sam pročitao vrijeme, jebem ti malo. Prsku. Ti još igraš ove rangirane, ali... Ne. Ne na moj akaunt, sad. Aha, ko me grim? Ja sam brate. Pomažem jednom drugu. Znači, ovo je... Toko fail... Kada traje? Mamo. Kada se? Strašno. Dobre, ba to kapuje.
15 ljudi prilazi više, 15-1. 15-1. Evo, mi smo pobedili 15-3. Jesu, koje su divizije, čekaj? U treću, bre, brate. Hajde zajedno da onaj u treću. Znači, samo si kvalifikacije prošao. Evo sad dolazimo u drugu, sad treba da uđemo u drugu. Auuu, koji si ti? Što sam noob, brate, hajde kaži mi. Što sam igrao... Sad ću ti kajem skupu, koliko sam igrao malo pre sam zaboravio da ti kažem. Ovo zadržao sam Chevron, brate, bravo za mene. 4 sat, pušti. Pustio sam. Pa gde može se padnemo se ljudi? Pa možemo. Ma gde pa ne... Drugo je na ovu, drugo. Pa ne meša me sa drugom divizijom. Ne mešate se, dajamo ti preko puta, evo. A važi. 92. Evo ti sat, 2, 3, 4... Koju mapu igraš? Ma još nije pustio game. 4 sata... I ovde... Sati 10... Sat i 20... Ko pita, jedno veće pita, neko je rešava neku misiju za 20 dev. Sat i 22 sata... Ili... 2,5, znači... Neko je pita, ne znam sam gdje maga. 4... 6,5 sati sam igrao, brate, kaži ga 7 sati da sam igrao. Kako znaš to da si igrao? Pa sam lepo, sam. Zato što sam svaki put live palio kad sam igrao rangiran. I ja evo ti pišem. A ranije igrao si ranije kad nisi... Kad nisi pa, strenuo. Dodao sam znači taj jedan sat. Što sam igrao, ja sam stigao do... Pa ja sad sam igrao, brate! Da, evo ti sad će da vidiš, sad ti kajem u koju diviziju sam bio kad sam krenuo da live. Kvalifikacije to ne računaš, eh? Pa šta kvalifikacije? To treba da odigraš 20 partija. Evo ti, deseti rang sam bio u treću diviziju kad sam krenuo da live. A šta, do desetog to koliko ti treba da stigneš? Smejanje. Još si imao one boostere, ono, da pobediš, računati dupla ševrone i ne stavi glupost. Viker je, ubiše u... Mogu da vere, ne. I igram samo arti. I ti, mrtvi klik. Ja te ljude ne računam da imaju skill. Kad vidim klikera u rangiranu... A što? No skill. Pa što? Ne znam da izraži da se puca, nego stane iza i klika. Eto, to je ovdje. Pa treba i to da se ume, brate. A, treba kurac, puši cigaro i... Pa, no stres. Znaš i sam kad sam igrao one rangirane... Druga ona sezona dok bila pena na usta mi izlazila, brate. Daj bro, brate, ajde. Ma gde puca bre, vaj? Šans je da ga ispratim. Pa puši kurac arti, jevem ti mamu, pičku. Arte, dva put me pogađa, ni tam spota, ni ništa, evo. E kurac. Dobro igra arti. Ma, gađa pored mene ovde frajere i mene pogađa. Kakav me zvizne, nemam komandira, triput mi jebu komandira.
Gde si mamu ti jebe? Daj, brate, ništa nemam, bre, nemam spot ljudski u kurac. Idi bro, kurac, brate, znači ništa nisam mogao da pogodim, znači jebu me, pas. Sve živo šta sam pukao, to sam promašio. Jebem ti vidicu. Biću bičku. Da, moguće, brate, da sam svaku granat promašio. Sve nikako. Almira, s kojim bi najbolji igra tankom ako nemam shiftene 279? 907. Nemam ni njega. Možeš i njega, nego on je malo meka. Da, vrati se, Prođeto, daj spot u bazu, brate. Tebi najgore, kad moje toliko brzo pobjede, da ovaj ne uspem tri puta u pobjedama što je mnogo uspio. Da izgubim šavron, znači kad ništa ne mogu da pogodim.
Jebem ti. Ovo ja ću ti puni. User entered your channel. User in your channel timed out. User entered your channel. User in your channel timed out. Jedi govna mamu ti, jebe mi se u pičku materinu da ideš. User entered your channel. Thank you.
jedva. User in your channel timed out. Kovri to stalno izlazi, ulazi. Ništa, nisam pogodio pod milim bogom, brate. Kao s kamenjem sam se gađao. User entered your channel. To ti pucaš bić. User in your channel timed out. Ovdje znam da ima neki TD 100%, znači tu pucam blind. Nešto ne želim tako rano i brzo da umrem. Stotka bi dođe, jebote bog bre, da li ovo realno, brate? Idi bre napred bre, u prvi redove bre, mamu ti jebem bre, u pičku bre. Tako su uzima Chevron, mamu ti jebem, glupu, ko te
Ko ti dade miš da igraš, mamu ti jeven. I tastaturu i kompjuter. Ališ u kurac. Jeven ti mater invalid. Invalid si, pravi si invalid. Jeven ti sve tvoje što imaš. Kad bi se tako igralo, ovaj vici. Sjevio da stojiš u red line. Mamu ti jeven. Evo će dođe medium da me odspota odruga. Sad ne smijem nigde da idem, znači to je najgore od svega, bro. Samo mogu ga ovdje da gađam. I to je to. Šta reći? Šta reći, koju poruku poslat? Debilizam level pro, brate. Pogledaj ti ovo, brate. Nikad. Kakva to ljuška, brate. Kakav retar tim, brate moj. Pa normalno, brate, normalno da ću izgubim Chevron jebani. Kakvi debili, bože ljudi, brate, na stepu do... Da je stotka, brate, stane na arti position, brate.
Neverovatno. Neverovatno. Kakav debilizam, bože. Neverovatno. Čavo. Je ovdje Menerheimova linija. Kaj je haubica? Imaš debelno retardirane artiljerije u timu, pičku materinu, onak Leopard na 56 HP-a se skriva iza jednog grma, može ga pogodit četiri artiljerije na Grand Battle, znači nijedna ga ne pogodi, ne ubije, jebe ti mater debelno artiljerije. Pa ti igraj, pičku materinu. Paš jedno igranje. Da stvarno mogu da ga pogodim? Naravno da mogu, brate. Ja sam prišao arti, jeba sam u kivu. Gdje gledam ja koji kurac. Ne! NE! Jebem ti mater u pičku bre, kako kamen nisam pogodio ovde bre, brate bre. Kako sam lud. Mali smrad, brate.
Vidi ga mali smrad bre! Jebem ti moj medium je retardirani! Debilci bre! Kakvi bre debili bre igram bre ja bre, kurac bre! User joined your channel. Jebe konekciju, piču. Bolje tebe konekcije nego debili u rangiranim. Znači, debili debilski. Pa kad igraš klikera, kliker u jedan. Kakve veze imaš šta igraš, brate? No ima, normalno ima. Kakve veze ima, brate, kad ti on baci retard u tim, brate? Šta da radiš ti? Da igraš heavy-a. I? Da preokreneš partiju. Ma, važi. Šta, važi? Važi. Pijeć tamo i zapiješ sok, igraš klikera. Pusti LH Luf malo pre da viš. E, stotka moja, gde stoji? Tragedija, brate. Tragedija. Ćao, čao Nikola. Jel si igra nešto ili ne da znam? Igra, rangirane. Brate, Milovare. E, brate. Što koji je faza progeti? Kog materu, pičku. Kakvi debili, bre, ne mogu da verujem. Bo sad ću, brate. E, ja sam lud, stojim ovdje, brate, nešto se povučem, gledaj ga ovaj preživao slepac. 143 hiljade, brate. Bilo, igra je jebo. Ono kao, no, ono kao si kao tišao za drugi put, znaš. Dobro. I booster je po 2 sata, po 2 sata, po 2 sata, brate. Ah, je luda. Jeo, sve krenulo, brate, partije, 54 borbe, 32, 32 pobjede. Ovi budiš me malo rangiran, ovo je da vas neće da vam. A jedin bonus, nisu ga zabravio. A jebe mu maj. Uši kurec. Na kojem si rangu? Ma, brate, ovdje na predjem. Ime ova igre, dva ova nivoa. A imaš vreme do 2, brate. Brate, šta imam? Vreme do 2 do jazz. Luca, brate, ja sedim možda od 2 da igram. Ako ne smijem da sad ti po vremena nećem igrati. Da je neku G3 kap da iskapu tu pičku materinu, jevem ti gim. Dobro, kamo, mrači biti. Pa da, pa to imam, taj se to bilo, za njega sam tebi pričao. Kako se to dobiješ? To ne znam, neki nisu. Ozbiljno? Sad idem da pišem iz poljašnje, da ono stoji jedinica, brate, i ja ulazim, brate, kamo. Jo, ko se sjeća one mape, brate, što je levo bila voda, ili desno, ili s koje stranu? Ne znam ako se zove mapa, ali mi se igra ta mapa sad, brate. Levo bila voda, brate. Da, brate, desno, desno, kao ima kranja. Evo, kao malo, desno od to mape imaš. Jedi, govore, brate, ne sjeća da ima mapu, nađem mapu, brate. Evem te usta. Oooo, e sad sam igrao slike i sklana neki peco, čomi, tako nešto ne bude. Fuck man. Na Wikipediji imaš sve mape na vod, o bože moj. Da mora se edukuješ malo. Da, da, da. Jebe mu materi ševroni. Da vidiš koji je buš dobar. Dva ševrona mi. Buš dobar. Buu. Ne, trojka, fuck. Idemo na put. Južna obala, sjeći neko te na... South Coast. Obala Pacifika? Čujemo se sutra. Ajde, lako nać. Ne obala Pacifika, nego južna obala. Jo, gubim 7-0, lagano. Sada ćemo povediti danas. Samo ću ti kažem da je standard ubija, vrate. Znači se, još nisam uzao master na njega, znaš? A ja vidim, nema što uvijek uzeti mastera. Nema šanse. Imao partiju 5k damage-a, 3 kila i ništa. Šta ti je dobro jeo na mrtvoj sedmici i samo za drugu klasu, vrate? A dobro, sedmica, 9k. A Tigar 2, eventualno. Dobre! Dobre cvetanke! Cvetanke.
User disconnected from your channel. Yeah. Dok ne beše to, brate? Selo gori. Da, ona... Dimpija. To, to. Dobre, cvetanki. Ja sam mnogo lud, brate. Mnogo sam lud da gađam lajta, brate, u pokutu, na koliko metra. Sve nas. Ja mu jeba majka, to je ta valina parada. A mnogo. Gle sad imam tanka. Mrtvi Sheridan. Otvoreno. Mrtvi Tigar 2, pa kako me pogađaš? Pogađaš ovom tle. Kako si mi bilo, brate. Vidim da si iđe, ja ga nemam. Pa da, brate. Izađi, pičko. Juh, do jaja četvrti sam da. Rešao sam danas nekako komisiju za 2.6.0, imaš? Jel? Hvala mi još u 20. I 30. A vam sviđa ovaj kamer, da? Da, da, mračni vidi. Brate, ništa, ništa ne mogu da gađam, bre! Staviš ga na, na čehtajina. Mračni zetri, bre. Jaaaj, vi zemunci. Jaaaj, jao bože moj. Ali... A, oklop nije probijen. A, bre, sve tanke. Mihajlović ima polsku. Imam pojma, pozovi ih ovdje. Brate, ne zna IP. Koliko pucov je E50, imam mali top usta, gledam s njim i po 200. Ljudskavac. A, neče. Aj, te bre. O, kako bi prošlo, brate. Te vao bre. Gdje bre. Evo, lik protiv mene je Kaje. Dove se lik. Klik. Klik. Ajde igramo klikeri, brate. Tako nisam igrao. Tako lenca. Izvala me baba. Ne znam. Vazduh. Stalingrad dobra mapa, brate. Kako? Stalingrad. Da. Finally, 12. Nice. Idemo bre, još 3000 bre. Idemo puštene pare, idemo bre. Ja nisam uključio boostere za posao. To će mi rati. Aooo, vrati, puši racku na pijacu gradsku. Ljubo, nema nam more u sljedećeg godine. Šta? Na more. Ajde, gdje? Turska. Turska? Imamo tada neke turknje, da se poturčimo i da imamo pare. Da se prokurčimo. Prokurčimo se. Tako je dobra. Budemo čekiti da napravimo zanat. Imam kuću na sprat, ali imam i zanat. I ne den zidan. Kako
Kako mi se spava, nemaš pojma, padao sam boostere na 2 sata, vratu. Fuck this shit, I'm out. Znaš da je danas, brate, da je još danas puta 2 na svaku pobedu? XP. Nisam ni znao da to postoji, brate. Da. 3 dana, drevo, od 15. do 18. Ozbiljno? Ja malo presadno, ne znam ko bi da je Harry, ako da cari, brate, nema pojma. Mislim da je Harry. Da odu mići ili stvarno. Pa će zgrindamo to, brate. No. Ne može, brate, vidi, probijem na ebro, brate. Pečekić. Vidi ovo. O majko li... Jedan govno je. Prosku. Sto da gađamo da imam kill. Jebe mat. Ali ga arti, šta mi na to? Rebalansirao na arti 555 mjesto. U polu na pogledu, pogledu dozvu. Igu mi je povu čovjek. Bravo. Idemo na tiču. O, ko ste tri moji? Pogledaj na grupi, vrati, klik. Vooo, to ću čekati. Ali ne, prekno. Ču game? Čekaj, sad ću. Ajde. Gledaj, pošto nešto da me zezda, neće mi stignu u uveštenje. Ba bre, poslao sam druže pre 3 sata, brate. Ovo što jede ovo je nešto. Pogledaj sam. Ne, ne, jebano ne. Gledaj. Jebo sam ti mamu u pičku. Gledaj. Brati, al, treba da večeram. Kako uvači zaled glavom, ja sam oplakao, brate. Te uviči gove, reši, reši. Al kako ima zabačaj onaj glavom, brate. Brate, pošto. Ja sam oplakao, brate. Ali ne znam ti što sad je želio, brate. Da, brate. A, baterija mi je muka. Majke mi ću, ja ću da povraćam, brate. Znači, show, show, brate. Te nalaziš ti, o, brate, ovako je bolesno. Baš mi je neću došlo. I kaže, vako sam slovanje Kosova, brate. A u pozadini, brate, pesma. Da, brate. Kako da mi otvijemo i da se... Jo, bljaj. Lijepi, ali to sigurno Justinus na slavi, brate. Kako je to frulica, šta je to, bre? Ne pojma, uš neki video je. Fuck. Podbio nam se, brate, evo ga je, bre. A šta si stao tu, bre, mamlaze?
daj bre, jedi bre, govna bre, više bre, znači, jedi govna igrice bre, mrtva bre. Ja ne znam, ima vamo u rangiranju. Ne mogu da verujem, da šta nećete da prođe, jeba. Či ne mogu, plaću. Kaži mi da ti skinuo, brate, kako. A pomeri se odatle, glupaku, glupi bre. Ne mogu tu da zabacim, sad će da mu dođe na leđa, vrate, lik. I on je tu ispušio. Daj mi. Ne mogu bre da verujem bre, kakvi debili bre. Kakav retard brate, gde otišao je evo te. Kodan mi otmi iz moje duše progeto. Kodan mi otmi iz moje duše hranu vreći. Ali stvarno ono... Ja se tebi divim, znači ono divim ti se. Što bre? Gde nađeš ovo bre? Sam znam, ne znam. Ne znam bre. Čerti, bam. Da, dobi, opet formiraj ovaj PGC neki klan. Bam, ajde, bam. Super. Formiraj onaj PGC klan. Brate, moraj džariti. Koliko sam ti bio? Kako možda zbrojiti? Pa da su... A ne se izlaziš iz igre? Pa da. Uvijek ima majka. Iga, iga. Sada će naravno meni da skineš Chevron, brate. Da mi skineš Chevron. A ne da je ova, jezi ova ženska što priča kad spota, kad me neko spota, znaš? Baš ono, usereš se. Ne, brate, ovo nije tačno, brate. Ovo mi pola borbi nije ovde, brate. Jedan. Aha, bilo vapovo sam leoparda, nevjerovatno. Unbelievable. Mamo ti jebe. Pičku. Znaš kako sam serio počeo da gledam, brate? Nemoj da zvucaš. Nasno, brate. Ono našao nas nova serija. Ne znam naše serije, brate. Ti idi onda u Ameriku da bi te ustao. Pa ne, iskreno ne gledam, ne znam. Mislim, čuo sam, brate, za tu seriju. A dobra je serija. Ima jedna porodica, preziva se isto kao ja. Bambalić. Si čuo za braću Bambalić? Ja sam za Bumblebee-a čuo. Za Bumblebee-a, bravo. Bumblebee-a. Bumblebee. A? Bumblebee. Bumblebee. Da vam ne zapali usta tebe. To grile je vrati, moguće. Šta tražim ovdje kad nemam kupolu vrati? Ja sam imao druga, zvali smo ga Vlada li Vlada. Vlada Budala.
metnuo, brate, se sve stripo. Bukvalno me je spasio Ark da ne poginu. A jebo, te Rim. Ne Rim, nego Ark. Još 77 tamo, E50 tamo, T10 tamo, konvoj tamo. Bile tu je, nudim ljudima. Allegri. Allegro band, znaš ti ko je to? Znam, ona plava. Da. Mala plava. Da li da rizikujem da pušam? Jebem mu. Kad nisu ovaj tank u random, brat. Peta si grile producirava mu sad kad me razvali. Sad kad me odalam. Uplodi me. Da, evo ga, znao sam. Kaži mi, ova baš je strašno, pa kako je da ne bude strašno, sam sam na grile, to je. Na legri je. Dobri, 277. Imam ja misiju da uništim 6 tanka, brat, imam 4 kilo za sve. Hrabro. Sada izaš. A daj, brate. Dođe ovaj lajče da mi skida ovdje. Bravo. Ti mamicu pičku bre da ti jebem igricu mrtvu bre u kurac. Sve kontra radim bre, sve kontra jebem u mater bre, u pičku bre. I bar gaming kad ovako mi da retardirani tim bre. Evo te bol bre. Kurac. Da li mogu ti si ga ponašio, vrat? Mislim, ovaj grill je kuka sad što ga nije ubio.
Pa stani pa gubi jebote, bog bre. Si lud. Страшно! Манастир. Jedan HP, brate, bravo! Ti materu, pičku. Puni, jao! Pogledaj damage, milina, brate, milina. Jebem. Ja ću da kupim kill.
fuck. Seri bre igrice bre mrtva bre više bre. Živim bro ne. E, čekaj. Kako nisi tu, brate, gde si? Zašto kepate? A, lepo. Ko će kepat, neće pucat. Dobijaju poene kad kepaš? Ne. Ne? Ne. Ali ipak pobeda, brad. Pa ne, mislim, vodimo 13-6, gdje ćemo sigurno. Pa da brže završe pobeda, da brže završe. Da, ali brate, ne shvatam. Do jaja prvi. Ne prvi sam dupli ševran, to mi treba. Da, 400 damage, tako. Ne vedno. Ej, bre. To, ma jok, 430. Ja prepostavio sam. Kakav lig, brat. Još samo par godina za nas.
Dobro, upadam s istim ljudima, ljudima u gimove. Očito Andorni. Jau, koji si Bush Light, je živo me zanima. Čekaj, ti devetko igra, da? A, da, da, bro. Pa da kada je završeno, da se ne bavam. Sutra kreće front, mi treba grindan pare. Sada nam doću da imam dovoljno para da kupim desetak kada će grindan. Mislim da neću, da će morat da prodam ovu devetku. Vidim da sutra da je kupim. Još sad nema šansa da grindam pare za nju, brat. Pa minu da... Prvim dan, danas nisam jeo, danas ću da napravim, sad ću da napravim nudle. Ču jedem nudle. Nudle? Da, muda, brat. I rade muku do štrukta. Koliko znate italijanski. Be, to je moguće. Jo, Milovane, znaš ono ti onaj što priča engleski, onaj My name is Anthony? Znaš odakle je to? Iz neke serije to. Da, i fora je bila... Treba da ono što priča engleski, znaš? I jedan mu kaže da stavi vruć krompir u usta, znaš? I on stavi vruć krompir u usta i sad odlazi da čas, znaš? A pre toga ona scena što ti puštao, znaš? Priča engleske, ja ne znam. I stavio on skuva krompir, stavio vruć krompir u usta, znaš, ono peče se kao budala. Gledaj sutra u školu. I ono, engleski. I sad ulazi u učionicu, znaš. I sve priča na engleski, znaš, to je svi začuđeno, znaš. I najjača scena. Sedne pored druga, znaš, i ovaj ga pita nešto na ruski. A on počeo da ne zna da priča ruski, samo engleski, zna, brad. Au, brad. Znaš ti šta je, brad, da ću prodati. Pošaljem na grupu. Ali ono, da umreš od smeha, brad. Da, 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 evo ga. Čekaj. Copyre link. Stavljam ti privatno ide. Kak sam ja budala, brat. Eću. Opa se ne. Kak sam ja budala, brat. Jo, majko, boj. Uuuu... Sada sam pribao ruku, brate. Kako sam ja budala, brate. Mislim da sam čekao za damage, brate, ja. Brate, što je to, brate. Jebem tigricu, da ti jebem, bre. Kako se ne lik, brate. Jebo sam ti mamu, pičku da sam ti jebo 300 puta, znači.
ti rangirane mrtve u kurac. I zapalio me, jeb. Mislim da ću lagano da uđem u jebanu drugu diviziju, ja ne mogu ni to, vrate. Pičku materinu, tim kad ti da tako retardirane. Kako sam debilski ovo? Ko je me kurac terao da idem nazad, brate? On izgleda ne može da se prođe, evo, to nisam ni znao. Sam ne košta ševrona. Ja bi ga kad si indijanac. Kako ide? Šta će tako da otvoriš? Jevjetno. User disconnected from your channel. Zapali ga bre mamicu mu jebem bre.
Kukni, ajde, mamu ti jebem. User joined your channel. Pozdrav ljudi. Gde si, Roki? Pozdrav. Evo ga šta ima. Igramo malo. Rangos. Ringu i ringu. Gledam divatu. Brate, koliko sam se smijao malo pre kad sam se udavio na, na manastir. Pukni, ajde, kaže, jebim ti majku. A nema arti, brate, ja ne znam gde su, brate, izumrli iz ove mape, ovde su onda ove štek. Tu ste, brate, nema gde drugo mesto, je bar mi splaš duzno. Kako iskusno, gledaj ovaj potis raki, gledaj ovaj raki potis. Kako sam pobrao iskusno da se splaš damage. Dobro, dobro. Svi da splaš damage na arti. Ja, fascinantno je to što kad pogodiš arti direkt ne može ubiješ vrti šut. Kako ne može? Nemo šanse, ja nikad nisam ubio šut. Slavo, gađaš arti. Pa, ono. Hehe, dobio sam 2 ševrona. Kao četvrti sam dobio 2 ševrona. A imali ste isti XP-a? Mhm. Ajde da uđem u taj drugi, u drugu diviziju i da batalim više. Znači samo to ću da uradim. Nisi još u drugu, nisi. Hm? Nisi još u drugu? A nisi. Pa malo sam igrao. Možda sve skupa nekih 8 sati, 9. Samo arti igram pa onda ono. Bez nervoze. Ma da. Ma da opet se iznerviram tako kad uradim nešto debilski. I iznerviram se oko kad mi da neku retardiranu mapu kao sad. Jebani planinski prelaz. Ne možeš ništa, gađaš samo glačer i... Tu daj spot, jebot. Džabe kad nisam napunio, jebem ti arti. Puši kurac.
kako. U izgubljenu sam dopio dve puljevi stajale. Što me revijaš, mamu ti jeve. Ajde, napuni više taj jebani... Ne! Gdje bre ide ova granata prokleta jebao je ja. Beži nazad, gdje budalo, glupa bre. A gdje ćeš ti, Čedo? Kako mi je počelo loše radi kompresa. Idi bro, pičku! Punim burez, punim. Punim burez. Burez! Gdje ćeš ti, Čedo? What the fuck? Zaglavio se taj, brate. Vidi ga veli gdje došao je ovdje. Skupi, skupi! Kobe Bryant! Nice.
dva jebana ševrona, sad kad krene da mi ređa porazi, brate. Ajde, nađi game. I daj ljudski mapu, sad kad mi da Himmler's Dorf, 99%. Vaj, brate, zašto? Zašto? Kao kad sam rekao, pustite mi Himmler's Dorf. Jebem li ti materu. Što nisi te odostaneš na džubre da ti skilavim, bre, mamo ti je. Nešto mi smeta ovde, ne znam šta ovo piču. Znao sam! Jebana zgrada, vrate. Ra ta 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 ta.
Alo bre, alo bre. Alo bre. Ćao desi. Tako sam znao će da mi zarežu porazi, brate. Gdje ga probi, brad? Zakuni se da ga probi ovdje. Jao, čovjek puca he granate, da li je ovo realno? Nisam baš najbolje razumio, čovjek optužuje Arti na Himuzorv da smo mi krivi što smo izgubili gen, brate. A možda veruješ ti to? Što? Da je čovjek napisao da je glupi Arti kriv zbog toga što je 57 heavy bio gore na Himuzorv na zamak i on im je pravio najveći problem i zbog toga smo izgubili gen. Čovjek, šta je napisao ovdje? Jel igraš na Ligi Galica? Ušao sam u partiju, vrati. To
Još 24 A vidiš, ja sam u desetku malo razočaran. O? Ajde. 300.000 igrača, jebem ti. Propaliteti. Jebem mate. Zadnji 5 gamea samo sa desetke me bace, nemo ništa radim. Ajde bre, planiraš do preksutra da tražiš game, jebem ti sranje. Najviše Artis igra. Idi ru kurac bre. Pogodiš u kamen jebani. Ajde maratonac završio.
Mislim što ti odirinu da ću slobodno. Neću, čekam te slobodno. To je malo duže da potraje. Gledam ja ovdje. Nisi sebi tu. User joined your channel. Dobro već. Dobro već. Pozdrav. Šta ovo, divata streama nešto tamo. Rangirane. Sad, pucaj, pucaj! Samo arti čovjek igraš, evo. Da, da. Dok si došao? Da, sad ću uđem u drugu diviziju. Valjda. Ako nastavi Wargaming da me keca. Ovo ti srce. Onda nikad. Aga, 13, 6 će kraj. Tamo nima još dva zaloga. Tamo, prijetno. Gdje si bre ti? Čao. Ne, bre. Baš sam ovdje na tijelo te zovnem. Darujem da jesi. Da, bi još imaš još uvijek on isti broj. Sa 203. Aj zoj. Aj zoj ti. Minja server. Ja. Kako ide, Milovane? Bić! Ubio sam pičku. Jedi govna.
se preselio iz Tunguzije. A ne ovdje u ja. Ja mnogo, mnogo dobro počeo da prebacuje sa serije na serije. Pa ja sam zaboravio da smo u platonje. Mislim još te počeli ti zaboravio već. Pa koliko prebacuje sat vreme jeboga ja. Splash damage. Ali slabo. Vidi ga, 1876, dobar. Ko? Ti. A? Odu levo tamo. Pivce za živce. Evo, vratiš dva šebrona mi treba. O, vratiš što se sjeća. Tek se zove pržena banana, vrati li moguće? To je ovo. Da li je moguće? Mogu nešto da probijem ovdje, na? Teško. Mogu li da pobedim neki game, brate, danas? Teško. Teško. Teško, brate. To je baš teško. Ooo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 
Ego mašinu pokret. To je paso. Dobro, ne bre, znaš odakle sam ga gađao iz kurca, vrati. Iz. Pič. Ne. Idemo niš. Ne mogu barim cijelju. Moralo da nam zlatko ne brne. Daj bre, zajebi sto pinganje, majke vam ga. Nem. Alo bre, alo bre! Ajde, next. Dok me pune u prvu granatu, to je užas. Ajde. Do kur. Kurcu ne valja. Pa baš ne valja mi kur. Što mašin T10 je, evo ga. Ko je spotao ovde, moj deda? Ovde stane Conqueror, tako te probijem jednom. Boli njuška, boli. Jo, bolesna penetracija, slavno 330 zlatno. Ja sam rašnovao. Gledaj ga šta mu radim, pored topa, pored topa ga uprobujem. Koga? Huhuhuha! Mater ti jebem, usrano. To je to. Vidi, vidi, bre, vidi ovo, bre, brate, kao... T10 mu usrano. Da. Uuu, ovaj me na blind pogodio, brate. Ili imamo tamo čošku? Nema ništa. Gde ćeš, bre, Chieftain? Si lud? Daj. Puni ga. Dobre, to. To je leba. Pazi, rašate ovaj. Ja, što nisam sačekao. Uff, što ušlo lepo, brate, kao. Draga. Kao zvaj. Ja, pancer je ovdje negde. Brani bazu, potajno. Kako mi
izjeba T10, T34, povlaka 3, Merolova 500. 502. Ja, da li ima ovaj Zilovo zlatno, jebem ti zi... Povlaka 3. Kako bi ga nazvao? Povuci. Da. O, kakav hrabar momak. Stani tu. Neko bi porušio ovaj zid, jebim ti čeki. Tovari, tovari, mršu. Tovari, mršu. Samo mi ne dođe neki medij mozak. Sam da plače. Zapada ova zlatna granata. Nemam ja godine, nemam ime ni prezime. A, da li je ovo? Da, bre, sad ih nemam u spotu. Aj, te bre, teš. Te bre, teš. Eto pobjede divata. Evo ga. Ne mogu nikako ovog da splašam ovdje, probam. Jaaa. Jaaa. Probam ovdje. Jebem. Nice. Daj, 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 daj. Pašno. Bravo. Treba napravim još jedan šut ako ništa. Jebem ti stolicu. Zalupio mi kompjuter. Da bi? Opa, dva ševrona! Nice, čestitava. Razumem, vato, razumem. Šta sam bio, bonus borbe 6. Izlazi iz borbe sad. Poraca, izgubili smo je ovdje. Da li me zajebavaš da ti se ovdje zašto da je jebote? Čovjek igra EBR-a, brate. Jebote, Hans Schmidt. Teo mrtvi game. Uj, nije fea. Jebote. A? Destroyerao. Koliko je destroj? Fave 215 bi? Ehe. Ma de. Nema sile to da igram. Neću arti igram do kraja i to je to. Nema sline. Idemo desno. Ma bre, odu pravo, odu pravo. Tu se popnem tamo, dominiram. Još imamo desno pa ću te pokrivam ako... Tome će ti da spotaš. Ako ti bude hlad. Niko neće da 50 smjena, ide kra, ide, idemo bre kra. Ovo dobio sam 750 golda evo te. Bravo. Alo bre, alo bre! Idemo, prešao sam u 13. mrtvu diviziju. A sad imaš dva štita beš tako? Da, brate. Emo, još samo još 10 komada. Ne ovdje se još... A, sam je sad upucao, bre. To još 10. To su 5 pobjede po 2 ševrona, ajde. 1, 2, 3 i vama 8 treba, bre. Kako bre 8? Pa zato što u 13 imam 1. Pa zato što u 13 imam 1. Ili treba 4 i 5? Treba mi 3. Treba 4 i 5. A da pređeš u 14 treba ti još 3. Da. A poslije 14.15 u 4. Da, znači 3. Ne, 5. A 5. Ali imaš to u 54. A 3, 5. Preto stignem.
ako nije baš išao tamo iza kamena. Dobre, znači ovdje ima spod... Alubri, alubri! Ja mi tu peču samo malo da napunim, brat. Jedno. Pogledaj sam gdje ide, brat. Te je bitan da, da lipče. Alubri, alubri! Hoću izađen, ću primim taj jedan. Vod sam to rekao, izađi ću da prije jedan što primijem, to ne znam ih prije. Leži dole. U leša sam pogodilo. Leži tako dole, bre. Ima 6A2, onda ga nemaš što mi nema vezi. STA2. To je 6A1. Mene žurka. Te... I ni sve sa sebe igraju igre. Ajde puni. Šta je meso? Puni bre, brže bre, mamuti, jevem, za 30 sekunde on puca, znači ja ću dobijem splash. Ja ne verujem. Bravo, divata. Kakva debilska granata, brate. Kineska puš. Ne mogu da verujem, brate. To ti je podvalci. A si vidio? Fori. Tek, polagaj, polagaj, polagaj. Znači, očekujem splash onaj najgori na svetu, brate. On ode u kujac. Padne negdje ispred. Smrad. Ja sam konto hiljada sam vidio. Da mi 6 kill je moj ovim killoj. Da li ima neko pored njega tu? Ja. Ajde, pucujte bre ovo. Jedan bom što ne pucam. Daj bre, šta je ovo jebot? Da ga nije gurnuo, brate. To je to. Gledam Jack Panzer ovdje. Preću ti na mesti mi baktericu. Čekaj, naj mislim da ne. Sad sam se razočarao na čas. Čekaj, neka je pukne Panzer. Ajde pukne bre. To. Dobre, idemo. Hvalim još 70 damage, bro. Ej, svi su tamo na kraj mape, bro. 9 puni, znači. Nemoguće. Ne, fali mi 4k damage. Dobro, peš sam ovo glavno. Znači da idem tamo da... Vidi čepno će biti problem. Idem i ja. Ma jedi bre govna bre brate, sad ću idem da te potopim mamicu ti jebem u pičku. Dobro vidiš. Utopim. Kako je bilo znači. Imaš odavde VZF. Da se... Koliko mi brate... Kako je? Trek, oklop nije probio što rekao. Pomašim ga, brate. Nemoj da kepujete, bre. Kevo, petko me guraju, brate, nemoj šo da napravim na ljudski bilak. Svi ne zapališ, barem ljudski. Znaš koliko spota imam? Koliko? 4500. Pukupu. 1300. A damage? 2300. 3200. O, ja si jem juril killove sam jedin. Uff. Alubre, alubre! Sad mi uzem još 2 killa, bre! Ajde ću ti. E, još jedan. Koliko ti to malo fali da ga zakačiš, brate, jebe mu mati. I ušla, a si čuo da sam opalio? Nisam. O, 300 arti, a?
Imao sam je jednog i drugog. Lepo je 10 kila, 8 u stvari, ne znam. Da ja skinem ovog. To je prešli misiju. I dobio sam jebeni vertikalni stabilizator na nože. Dižurni. Ima šta mi sljedeća, kaže... Jedi bre, govna bre, znači, jedi govna bre. Iznad tvog sudara. Ajde da probamo, da teško. Alo bre, alo bre! Mi smo kupili ceo tim. Si uklet, šta si jebem te usta? Da, eto jeste, sam pošto. Još... 9 i 10. 19. Izgledamo ovaj game mladno, brate. Kaže... Brati, brati! Kaže mi neki lik, lol, stats driver on EU2, EU1... Ajde, kreni malo. To... Aj, jebem. EU1... Ne, pušti ga pa ga jebi. Too hard for your shit, platoon. Šta ti pričaš, brate? Brate, ne znam engleski, ja pričam kako piše. Pričam... Ako si mu rekao. Kako kare pričam. Ovo je još dva gena pa idem da spavam. Držim si maraton. Bukvalno je maraton. 20 sata streama. Majke. Da. Koliko je eksplosiju za 120 ili 130? 188. O, uuu, dobro. Tu ga, brate, pogađaš. Tu Chevron puta, ja idem. Brate, danas se vidimo šta da radim. Bez učeljeta na posao. Pa što meni nisi bro radi? Kako bre brate, kako? Brate, nisam sjetio radi. Jabo, jabo li? Alo bre, alo bre! Treba mi još pet. Mamo ti jebe. Pet, a? Pet. Ne, šest. Ete, pa cepe pa ću ja da ti završim od toga. Šta da završiš kad se večera završava? A ne to mislim ako ovo... Tu si negde jeben. Odeš rano. No, rano... A ti ideš od rano dođe, nebo vaš. Zemlju ljubi. Ja ti idem da jedem nudle, brate. Nešto ko mi sjedu, a ćem da pobijem ceo tim. Pa se vraniš. Pa možda, ne verujem. Pa zavrećeš da mi igraš, šta reći. Će da igra, će da zamisli da igra. A, e, to je dobro. Bitna je želja, bre. Kako ne, još jedno promašao. Jugar. Uspotovan sam. Marti misterije. Tu ih ima. Neću više da ga gađam, znači ja ne znam, brate. Alo bre, alo bre! Znači granata neću njega. Taj levo će mi. Kaki malo više. Jebem ti mater. Gde si ti došao sa strane? Gde si prošla ude sa ti mrtvom? Zajebo se se prosim da stanem tamo. Znači ovo mi bank standarda. Mogu da oklipam. Eto je to. Ha? Ja rekao, ko je sad kurčan i pitanje? Kako? Više da nije juče, piti ga, ne mogu napraviti hiljeru damage-a, bro. Jao, aje face, jao, osjetio sam. Juče bi mogu napraviti hiljeru damage-a, su onaj top čačka lica, bro. Prvi, a? Au, čaj, oče. Kako ovo mušica sad u kurac da me nervira ovde. Da? E, pokolj, znaš, kako je očajno, bro. Ajde bre, peži bre. Molim? Ja što? A što mene gađaš? A te uđeš, ti si mi dve, le. I komandir i punilac. Aj napamet da te gađa. Ja. 25 sekunde punim granatu. Idemo. Idemo niš! Da vozim 2-5-1. Dvojka mrtva, puta, jebra. Snarti, pac. Neću na tebe da gađa. Osam, 134, čovjek. Sa kemije, brati, mi skinuo 283. Da, sa kemije, da, 834 skinuo. A što mi, brate, dropa.
John Wick mi pobi sve bre u turnjelu, brate, i sa prsti, i sa... s pumpericu, i sa baterijsku lampu, i... Buren. Nijem lag. Uz, trebao je dobro mix. Kako pun je trojka, 15, a? To toliko, 14, 15, 15. 17. A ja ću da puknu. Hehehe, Munen. Čovjek 6 sata samo aktivno čovjek. Nik? Dobre. Ideš 10 km dok ovo daže govno. Sad imaš sljedeću neku? Nemam. Ja mogu sad ti bacim to malo ti jele. Ništa. Ništa jedno ti ga tko. Ajde čekam. Čuva. Nema čekam. Rano nebo zemlju ljubi. Jedan John Wick. Kuliga. Upiram se. Munem bre, pičko! Uključeni sam, brat. Se teraš u kurac. Ja ne mogu nigde da ga gađam tu. Hjeg. E? A znaš ono što stilo na je veliko lavaj? Ne. Kako bre ne znaš? Napuni, napuni, siso! Kako bre ne znaš? Kako bre ne znaš? Znaš da će lik da zajebu Rangren i Brian, da to posto nije posto procenta nije. Kod nas u planu ili? A ne, da on. Trut. A ovog Brian ne znaš tam će ga zajebe sigurno. Šta, upio 1000 partije? No nema ima oko 500 partije, ali ono... Tu je blizu da ih vidi da se izjednače sa postom. Ne znam, ja ne kapiram toliko partije da odigraš... Koliko partije si ti odigrao? 300. Ja, znaš što mi... Jao, tre, jebik. A da rekla smo ne u jedan dream baš koliko ima zadnji ovaj partije. Ne mrzim da list. User left your channel. Mene će da tresuješ, slino! Mamu ti jebem ja tebi. Kap. Deli je drugi slinovac. Ja varam da je tu. Sad će tuđe brat Lexa Johnny spremice. Spremo. Ajde, ajde. Brat Lexa. Brate. Dokle si brate? Stradeš brate. Brate, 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 tebra. Nema tebe, ali brate, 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 lele. Taj što kaže 500 puta, brate, u minutu, to je Guinnessov rekord. Origi... O, 4 kilo imam, brate, sa Guinnessom. Za Lexu. A, brate, Lexa, brate. Lexa, brate. Bić! Bić, ušao sam u drugu diviziju, bić. Zastim nešto. A? Zastim nešto, uspeh je to s deve. Ti si rekao, neću ni da uđem. User joined your channel. Rekao, ako ti završi, ja ću da ga odsjećam. Pa ne mogu završiti kad sam igrao sve ukupno 9 sat. Da ima... Evo, vala ništa, još jedno, dvije i dosta. Hvala, uđo ja jednom da bacim, ja uzem onaj 150 okena onih. Malo gledao divatu kako puca arti, eto. A si gledao sad ovu partiju? Iskreno, jesam, ja ne. Ludnica, znači, napolo se grama. A on je očekio da će da ga pohvali. Ali, ja sam uzao dva ševrona, bato. Zimska, je li to ona mapa? Da. Onda se na blind pogodio, ja sam gledao kad si imao 1000, jesam. Ali on je u rupi dole nešto mi pogađa. Te uzmi normalnog tenka da te vidim kako se krećeš po mapi samo.
Da li znaš da se uopće neće u mapi? Neću pičku da me prozivaš tu. A luge što ti misliš? Evo ti gledaj, gledaj sa statistiku. Samo baci okolo na ovo, vidi. Op, detalji, timski, pogledaj. Opa. Ajde, vidi. Mutna slika nešto. Kako mutna? Kod me ti sve mutna. Pa prebaci na 720. Nema. Kako nema, ne izlaziš. Aha, evo. Četiri kilo sad sam odradio ekstra. A čekaj, onaj boost to samo u pobjedu računa. Ne, nego sad moraš drugi tank da bi skinuo boost s njega. Dobro večer. Jaba, ne možeš sad ti mnogo igrati. Ćao, čao. Čao, čao. Evo ga, Lexa, da to poznam sa tvojom komšijom. Aha. Kantosla. E, čekaj, fokusiram, baš sam ono ugas. Vrata. Baš sam ugas. Gdje su ti ovi gromići, to ti je to. Nemaš bu. Kako? Jelim li šta igre, bro? Gdje su ti gromići, znam, vidiš. A, da, znam. To je vidim. Dobri. Gledajte, će izlaze iz borbu ili... Šta da igramo, pičko? Zato što ne možeš da se rekonektuješ nazad u borbu, ja. Što si zašto, to je mnogo zanimljivo. Ma jedan HP se bote, hvala. To je leba. A jer... Ja, ako za 6, za 15 minuta ne uspijem da skupim 10.000 XP-a, ostalim razom. Evo, mre, za tebe daješ tu sedmicu. E, da vidimo. Samara, da vidimo. E, Almer. Ej, jebem ti, Himlazor. Ajde da vidimo stream, taj čuveni 907. Ne, odradio sam što mi je bio cilj da uđem u drugu diviziju sa, ajde, sa Arti. Mali ti je FPS nešto. Ajde. Ne sad će da... Čekaj minut sad. Okay, zašli okay, zbog. Okej, jesam stokin. Pao sam da vidim divata kako je igra. S 900 smicu ima čovjek 197 parkour rangira. Šta 100? Šta imam 100? 197. Skoji? 907. Kad sam brud igrao te parkour? Sve rangirane. Ouu, što mi... Ovo je broj svaki dnešnji. Toma predstavlja. Ne, server puca, nije... Idemo, 14. Aj, ping ti pisao. Imam neki drop, nešto, ne znam, odakle i šta. Dakle, hoće tu korisnici toliko teže. Au, wow. Si vidio biste kako zavrnju čiot ispod? Nisam da sam pa... Ovo što mi laga, bro. Moramo što gledat. A se vidi tamo na snimak da mi laga ili ne? Malo mi secka. Al gledaš, al? Ma jok. Ušao s 907 u rangiran. Uda do kolena. Ne mogu da verujem. I on uključio torrent da mu kao laga. Nisam uključio torrent. Ide, mnogo mi srce. Užas. To samo imaš dva gledalca, zamisli 20. Gledala. Zamisli 2000.
imaš tremu? Ma ja. Ili ima? Ja ne igram finale. Zemunac, odakle si? Je, Zemunac. Sa Altine? Da. Ja sam iz Zemuna, brate. U Novogradski domovički, u stadionu. Mršu pičku, ma. O, šta ti reči? Stadion, aj, ide kurac, odzor. Aaaa, stadion. Ću uveđen, ono što. Ili da ga pijem. Od ozgo ide iz njih. Na sparing odmah, odmah, Leksa. Vatej ga za gušu. Leksa, će navijamo za tebe. Dobro, za Leksa. Ja sam vaš. Nije da se nam spod. Koristimo tu mi naši. Evo mu izlaze da treba Partizan, a evo i naših. Nemoj to da radiš, Šabane! Ti si krivi. A svi joj kako mi iskrivi majmu stavi za mene. Gurni ga, sad ga blokira. A neću. Neću ovdje, ne može ništa se vratiti. Boli mi špame, ja? Meni ga odmah. Kad ga lomi. Kako bre, da? Gdje je Neško? Jeli? Sa Hevlom. Pojmo tu je veko... Kakav gdje je? Neško je tu motor, mu skida po 500. Gdje smer? Hajde da vidimo to, 500. Ajde na tovari K jedno. Ajde jedno. A ne može da mu skine koliko se dobro. Ubi Marti za tebe jebate. Zato se uvijem malo prisutite se podvigli. Ko gleda ovog veća? Ti gledaš gliš? Ha? Alabaj. A? Pa muči si on evo rangirane, 14. Šta? Muči si on sa rangirane. Sve se moče ovo. Da, bukvalno. Šta ne kaže da se ušlo? Ko Johnny, ti živiš 50 km od Zemuna, jebite. Pa što ne kažeš odmah da... Bre, 50. Mi ti dovedemo ovde Zemunca, ti se uplaši ovo. U srotnom te, vidiš kranom. Odstra! Uznam gurno pijaš. Alo, ko si ti? A dobro, gdje si ti? Mislim na vezi. Oće ko bombona? Daj. Bombon. Kaži mu kako se kaže bombona, divata. Kako beše? Čečerče. Nije, šečerče, šečerče. Kako? Šečerče. Šećerče, tako nešto. Biberče. Zemunče. Unze konze. Ba, istinu konze. Uzem koze. Imaš dobro dobro konze. O, Arti, prvi redovi. Udri, Boraniju! Kakva muka to čoveka na terena kimešno sa Arti. Prvi redovi. Pa. Napala. Uff. Što nije otišao na prugu da poliva gore? Formu. Jel te tiher igraš s artiljerijom? Ja sam igrao, došao sam do prve divizije za Arti, posto mi je pomogao. Binki. A! Odakle mamu... Jo, dozgo je, evo. Stano sam zaboravio na njega. Ali ja sam miksao, nisam čisto Arti. Jesam ti rekao imaš što? Malo Chieftain, malo Grille, malo Jetto, malo Cheater, malo Grille, malo Tundra, lako noć, malo Tundra, malo Outtime, malo... Malo Cheater, malo Laser i malo Tundra. Malo Disco Party, gas, gas. Beži strb. Koliko mu rolovo? 500 nešto, bre. Pa, ja mislim da ne bih mogao da završim. I spao bi.
Ispovijao me. Ispovijao iz 13. noći do 9. to. Idemo to. Ja sad ga naklipaj. Izgubili smo game ja. Ujebote, imaš da ustiško mi zgrada minerali. Pa ne igra. Ne igra sad one Artija pa da. Nisi valjda si išao s brda? Ja sam morao sam. S njih uveli s tvoje, ako si s tvoje izgubili si. Ajde, vata, sad te vidam i pričat ću gdje treba da ideš. Uzmi 37. Što ne ostaš i joystick gore? Ja sam... Ah, grč! Ja sam... Isto kao navigaciju sad, sad ne vidim. Ja sam lepo odigrao, brate. Samo ti kada navigaciju ima nekaj da zjebe, zdaš odmah. O, preruče nova! Ajde bre, ubita ova dogleda, evo te. Preračunava. Je to bilo? To su šećači, mislim. Dobro. Kako, davaj, daj, daj meni malo pomoć šećer. Može gledamo levo da su bile. Šta traži M103 ovdje? Zaboravim da ti dam account. Kako muljaš tu bombonu, vrati. Za? Da mi uzmeš oni 150 tokena, evo te jedno random da baciš, pa jebi ga. Da budeš top 3 ili top 5, ne vrat, ne vrat. Koji tir? Bilo koji, a mislim desetke. O, teško to. Kako bi teško, gdje budu top 3 da budeš teško? Mogu je to kume. Pa si ti si... Neću stići, duzem malo tamo. Pa dej, šta... Evo sad upao sam jedno. A oni skupljaju one tokene tamo, evo te za... Ne zemljaju se za one tenkiće, premium petice, evo. Ta Laker. Najbolja mapa ikad. Sad će štenjati. Za artikice. Ovo sam da igram. Gledam ovog šabana. Da ne pogreši negde. To mi je ovako dropa na ono. Ajde bre, promušio sam tortuisa bre, gle koliki tank bre. Tenak bre. Ne mogu ga probio. Ja ga M103. M3 li. Liii. Nemam jedno punim. Donju poču ga. Ding ding!
Da li je moguće? Šukurac. Šipuracku! Šta ti rekao? Oh, yeah. E, jer ti ćeš, brate, s vremenog dana, brate, infrakt da dobijaš, brate. Ja mislim da sam preživeo i ću prekući jedan. O, tri za nedelju dana. A šta, mi ćemo od njega da dobijemo infrakt? Izduplo sam te infrakt odavno. Pa jebo je on ta infrakt na 3-4 puta. Al mi smo sad tanki sa žicima. Sa njim. To je divata predstavost ti imaš, a? Nisam, bre. To mi je onda ugašeno. No, ti znam, brate. Ma refreshu, ne znam. Ich bin in der Bank verstört. Das Brille liegt also. Wann? Statt 3 HP, nešto. Po srpski. Još to oskoči, govno gumeno. Kako bre? Alo bre, alo bre! Ne magre, no piksel, aaaaaa! Tiš u Australiji da plaši ni kenguri tamo. Tiše da drka kenguri. Da će izlude kenguri s njima. Puca u koale. Ima tu drka na koale, vem ga usta. Usta misli, vrati usta. Kakra je taj će i jebe. Znaš ti, u novine Sonic jaše kengura. Ili kengur jaše njega. Jo, mamu ti jebem u pičku! Aboriđen. Ne stao sam brat u sekundu. Kak sam ludak. Critical shit, brate! Da li je moguć? Kepo da li ti kurac u tišu u mišlju? Dingo sam ga, da, bre, ljudi bre. E, bre, pa. Jo, brate, kako se ljupilo sam. Rati koliko sam se spucao. Koliko imaš metka? 30. Metka, pun, šarke. Mečići. Mečići. E, čestrinje, oče nisi live. U, 4, kaj ti stavio? Šta? Ti live. Još. Kako nisam, brate? 4, 6, ajde. Da dopalim boosterima, znam da neću odigrati sva vremena, ajde. Aj, nemoj, aj mene igraš, angiran, aj. Traje, brate, stream out. Kodu, brate, mrzim je, brate, kaže. Refleksi kao u konja, brate, znači gleće mi tank, brate, ja ga omašim, brate. Znači gleće mi tank, brate, ja ga omašim. Iza njega ode granata, brate. Imaš konje sa dobrim refleksima? Ja sam on. Po tebi nešto se bavilo, brate. Roman, meni piše lol. Imaš konja koji se zove... Ovo sam i tebi mene. Šta? Ništa ću otiću.
izvinja, malo fokusiram više na njih, ako me razumeš. A, da, kako, kako... Luker, lozer, mi napisao. To je to, bre, od meseca novembra. O, idemo, Cliff. Znaš ko mi piše her? Ne znam. Little cat. Oh. Hoćete muva. Her pijem. Taman imaš ženu i dete. Da, gotovo. Ne moraš se mučiš. Do to kompleto. Dva u jednom, brate. Tvoja. Sad znači ne mogu diram 907. Javila se samo devojka šta ti. Na bot. Znaš kako se kaže moj sad? No, brate. Dobiješ kobilu i kupilče odmah. Da. Ovo. Bulgaran. Aj, to je siljačka. Ajde da bacimo jedan stronghold od 11. Brate, jedva se zbrasmo za random, ti trežiš strong. To će da reš ovo da spavam iz onih top game u pičku. Duzum da napravimo 4-5 vode i igramo na dobrojavanje. O. Da jebamo Brian. Igramo na dobrojavanje. Pa sam sad loša kazal. Od broj, bre. Kak ti je skazal, ja sam glup. Ich bin. Ich bin. I bin. Gde su mi binokulari, evo te. Imao sam ja jednog Makedonca ovde u Austriju. I on napusti Austriju, nije mogo nemački da se vlada. Mi u školu, nemački jezik. I on kaže, jer brate, aj mi prevedi ovo. Ich will, ich mag, ich möchte, ich muss. Brate, kako da ga naučim, to je na makedonski sakam, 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 sakaš. Kaže, kako da ga naučim? Čekaj, tu te zovu Hero, bre. Pa... ja ne znam. To mu još ti srednje škole, bre. Slušaj ovo, brate. Jaj, brate. Pa, na primjer, Divata kad kaže Kevi, odu kod Hera, ono... odu kod Hera. Pa Hera je kod Hera, zamisli. Kohiba je splendida. E, ovdje tu ćeš po 50 po Morgana Blancu. Sam Keva što me ne zove, evo te po Niku. Hršika Pavlović. A ja ne znam društvo, ko me zove po imenu? Dalibor, Nikola, jedino oni, ovi... Mamo. Ponovi ti ovdje na snajper. Au, gore T-49, ja sam mrtav. Morto, i zašto sam jeste gore? Morto, Morto Malteze. Evo ga. Evo, prvu cevi. Da, nema cep, nema cep. Ovo mora da bude dupli ševron. T-49, moram dole, evo, bravo, ubivanje. O, dinga me konvi. Konvaj. Da li moguće, brate? Jebe mi tu kupolicu što mi opušu šta. Da li moguće, brate? Kakav ziljav tank, znači jebem ti slinavka. Ziljav. Još tri. EBR me, brate, pogodio, zapalio me se slepac. Ziljav. To divata. Šta? Ziljav, kako bi preveo to naš jezik? Sakam. Ziljav. Sakaš. Ušto na blend. Neprecizan, smotan. Ja ću lepo se. No sve tri su ušto, brate. U tom fazonu. Kako si rekao? Neprecizan smotan. Možda nije moja je bio zbog pa nisam video. Ziljav, kažemo mi ziljav, onaj koji ima velike oči, ne vidi lepo. Ne, koji je ziljav, ne vidi lepo, pa da. Da, ziljav, da. To je buljav, brat. Buljav, bre, buljča. Buljav i kad ima velike oči. Mangal.
Tako je nešto buljav je drugo, dziljav je drugo. A bangav je preko. Bangav. Znaš kad će se pogode vebro, nekako. Kako kažu ovi iz tvojeg centralnog kraja, bre. Šuntav. Šuntav. Kako šuntaveo, bre, sve. Ja se zaglavim. Šuntavi ljudi. Blentav, šuntav, lup. Kurac, palac. Oooo, drugi za redom guri! Gori vatra. Brn, bitch. Brna, bitch. Šest komada. Brn. Ah, draga! Dva teka sam se poruvijeli. Kaj se piram? Otro je čudo. Kad igra sa čiftenom, od da kažem čiterom. Probudis. Milion zira. Ajmo, još jedan ovakav game mi treba. Ča da vidim, da proverimo. Toliko 2047 XP. Da, be. Kako idemo ovo? Još 3 mi treba. Polako. Ha? Polako samo, polako. A, brat. Još 12. Trudim. Tu ideš tu s mene. Ja nije našao na kuć. Uuuu, ovo je pobjeda. Hiljav. Hiljav tank. Evo izlaze igrači Partizana na teren, a evo i naših. Milore, si gledao što ti posla? Da. I? Šta i, brad? Pa šta i, sada da si gledao i rekao si, a o bože moj, what the fuck, kako je ovo zanimljivo. A bilo je zanimljivije samo onaj prvi deo. A brad. Bolja mi nisu slava, razočar. Mrš. O, kao ono kad treba da ti zvoni telefon pa ti ubaguje, da te slika na televizoru, ve. To ono stari telefon, ve. Nokia 3010. Kad vidiš da prekida tako, znaš da će ti zvoniti telefon, ve. Gdje, poruka li zvoni telefon? Da, nešto će biti, ve. A, pa ne nam, ve. Pa, ajde, da ću te pokrivam. Ga zguzi. Uzi ga! Biciklo mi je moje uziga. Uziga. Hoću prvo da spotnem nešto. Uh, evo ga. Biciklo mi je moje uziga. Neko opasno ovdje iskara. To je to kad ti LTTB na početak baze... LTTB, kao da si bugovo. Pa LTTB. Aj, kam tu vam? Na 500 HP-a sam. Da, pro neki... Papa bre. Bolesni spot. Januva. Januva. Neće moći. Janu ti Škoda 10. Ne vidiš kako kurac ga vidiš. Vidim VTA, vidim Škoda. Ne vidiš ga zato što ti piljav, ko? Čuč. Piljav. Piljav, tako je. Pa gdje šita ima u četiri reda. Kulča. Ali imaš ovog ispred mene? Ne. Piljav. Čučo. Eto nove reči, vrati, u rečniku, vrati, sad će ide na spavanje i do sanje, dzilja, dzilja. Bukvalno, mnogo mi se sviđa reči. E, bre, mnogo mi se sviđa reči.
kakav si ti zilča, bre. Šta da si, bre, ciljava, brate? Ej, bre, štekao se pozadi kao zilča negde. Brate, vi ga ne čuješ, Evron. 2000. Ko sam uopšte došao, gde nam, brate, kad se ću... Sad beži, sad beži! Daj bre, učekaj boostere, onako već idemo minus. Da traju boostere? Prošli, da. Da će puštiti. Od sutra će ih puštiti. Dobro, došli. Od sutra ću da stajem još dva deca u školu. Utešio si me, bre. Tako, došli. Koji potez povući? Konja na D2. Magarca. Magarca. Milovane, tebe će stajemo na kurac. Šta sad to znači? Ne, pa je kurac. A ki tu mi još je? Jel. Zilča. Zilča, bro. Kjer je da niko destruktor? Ako da niko destruktor? Istroj ko puca kje u SU-101. To, to je to. To je taj rat. On mislite to SU-130. Kad ja nisam vidio istrojku, brat, ingame, ono, wow. Ko izgleda ovaj tank? Šta, ovo neki novi premium? Isto 3B. Bez veze. Black Raider. Black. Da, pa već ima B, brate. Ne. Is 6B. 6 bled. Bled, suka bled. Ne mogu gledam, neki crven dać, brate, cima napred nazad kao da je... Brate, tako pravi efikasnost oklo. To mu rekao Quickie Baby. Voda. Fuck, da. Gotovan? A, nisam, kakav kamo imam. Imam kamo, kao. Ovlajko? Brkovi glavi? Kurni, prsu dupe. Kaže, prsu dupe, pa i na karavi. Kad je upao u skeptičnu jamu. E šta si ti gore toliko toliko bio, ne može se to vidjeti. Da li je moguće da nisam probio? Ti si, Lek, si mislio da samo ovdje imam taj Riku. Koji bre Riku? Her. On je mislio da možete svi zovu her, brate, zato što ono na her na nemačkom znači, brate, nešto, brate, a tako li? To znači da uživamo medanima. Jesam u pravu. To je apsolutno. O, Vlajko, živ si, čin. Prekoli ti plavi. On vozi 1305. 1305. To rangira ili nije? Ne seri, usta ti se. Kako ti ne smeta, bre, ovo što pingaju ovo, evo ti. Ja ću sada mu pomoć. Da sam ga dingao sve. Bravo, majko. Dobar, taj 305 ima moći na top. Ovo sam teo. Bravo, Ar. A što sad nemam granate? Deva i daje ste sam što ne izađe u granicu. Pa nije tu. Ma tu je 100%. Pa izađe lepo tamo na sredinu. Očno.
Al medium. Izađi na centar mape, bočno, ti će da vidim što je. A bre, izađi bre lepo bre na prdo bre, popne bre. Svrdo. Uzi ga. Ne znam ako upališ tu na blind, da li će te otvorio više bolje. Ja mislim da će. Pošto i oni kampuju negdje 100%. Gin. Art splash. U dingovo sam VT, nice. Ha, si otvorio. Što nisi pucao? Nisam to otvorio za četak. Buraze, ili imaš kuću na Altini, brez? No, živu štabu. Gde mi je komša? Zemunac? Čekaj. Ne pomeram se ja nigde. Kako bi on zvonac u Sombor živi bre? Buteng u Somboru. Hajde čarioter. O. Da. Da. Dobio sam fajtera. Ja mislim da sam uzeo pluget. Aaaa, sam izvukao. Plače mi tuguju. Leha, leha. Lefha. Lefha. Znaš da svakog lika koji je vozio tu arti vrati i sa kim se, sam se našao u partiji stavio sam na blacklistu. Ma to je to, 3000 bre. Ja više dobijam brate kad nemam booster. E, Hera, ostavljam te igraš sam, ja sam... Lik me je pogodjeno, blind, bre. Što, ću ono svak noć. E, pitka. User disconnected from your channel. A možda pucaš, a? Da. E, nemam pare. Prodaj. Panda. Dao si realno. Evo ga nek odim iz Tesla. Ja, gleda spali mi pare. Hit bre, Vlado, hit. To je 101. Pa isto ima prolazi bočno. A padne taj EGPZ guri kod njih tamo malo po šumu. Po šumama i gora. Kada loš. Ubite ga mamu mu jega. Če je kupio? Ne, brate, ko je to? Gospodin Mufio zna ovo što je. Lekić. Koji Lekić? Ti, brate, da vas ti. Što ga Arti ne završi u pičku materinu, bre. Malo spot imaš, znači to sa 1000 spota ne pije vodu, 277 ti uzu mnogo spota. Uđi kod njih ako... Koliko kilo imaš? 2.
Gora, znaš ovdje imam poti požar? A, sam mi bug. Koliko? Aj pogledaj. Lagu me. Da. Možeš kupiti me lagu, bro. Evo, ja ću gasiti stream. Moraš da ga isklipaš, nemaš damage. Lightovi više uzime experience na damage nego na spot, to da znaš. Zakovano me, bro. Zakova igricu. Hm? Zakove, vero. Zmako. Bravo, da prodam 200 aparata i on da pobe. Bravo, selo mi je prekinuto. Puši ga. Ajde, bre, peši, bre. Znaš koliko mi je zakovalo, brat, slatki, što mi to radi, jebote. Stream. Ti ideš na OBS i će ti pokaže koliko si imao frema. Bucket loss. Šta bre? Pa ja večeras ubio 5-6 piva i pola litra viskići. Dobro, top 3 sam uzao sam. Dopušio rančići. Ljudi, ja vas napuštam lako noći. Napusti nas, vrata, napusti nas. Jebote vogi, iz dve partije sam stigao do 6, znači koji ispuče. User disconnected from your channel. Uzao si 4 šerona sad. Je bio mater ovo da traje još dva dana, ušao bi u prvu lagano. Izlupaj taj tri ovi booster što imaš da kupiš, ti bondovi pare ili što bi će. Evo bečetonja. Tu sam i ja za 5 minuta, došoram. Možda se ne javljuješ, ne? Pišaš ili da jedeš? Jebote, kao da sam pio varano pivo, nadam isto mako kod jednu baš. Znate, se sjećate vi igrice, brate, kao klinac, ja sam igrao u Sony, brate, ove, kako se zove, zvala se Boogerman. Pa sad si porasao. Fizički da, brate, ali psihički ne. Ali mentalno ne baš. Ove, znate za igricu Boogerman, brate? Ne, to pa znaš. To je lik u zelenom, brate, koji tako ide, podriguje, brate, prdi, brate, i baca sline, brate, znači... Znam to igra, brate. Al zvuči, opa. Ukucajte na Google Boogerman video game, brate, izaći će ovo.
ništa više, sad što mi pusti. Nije mi otvorio. User disconnected from your channel. Arti šipu racku. Kako sam ja lik? Da se bre ovaj arti zakačio na mene bre. Ista stvar bre. Isto muku ima. Pa, dva put GC i dva put 261, znači 2, 4 i 7 šuta od artizma. Nisam ovo igrao, Lex. Kako se rekao su, ovaj? Bugerman, brate, eto ti ga u opisu, brate, dole. Komentar. Ti na YouTube? Ne znam, ja bro. Evo te, ladno je čovjek prdno na neku kesu. Ide kako ulazi i ulazi iz vete šolje, brate. Burger, man.
ubio jedan kratak pičku i štu klan jevati. Bosni Mustafa, jao, brate! Ja sam Mustafa, pičku. Imao sreću, ovaj game na rat. Ajde bre, brate, dingam VK sa strane, bre. Jao ti, koliko sam dobar. Sad mi krivo što nisam igrao, brate, uša bi lagano, jao. Kao sarti. A, u sedmu su. Da, nemoj da zaboraviš da si u sedmu sa po šest boostera, sedam, koliko si imao. Pa nema veze, ja bi to iskoristio svakako. Oni se refrešuju. A čekaj, u kojoj si ne. Diviziju? Jel? Hm? Drugu diviziju još. Ma sad sam ušao u drugu diviziju, jedno sam uletao u sedmi ran. Ma daleko si ti od do kraja, bre, čovječe, mnogo daleko. Da, ali... Na žalost na 12, ali neću stići do 15. Ja, da, jer tamo su tu duplo više šeroni, ti si sad ispucao, po 4 šerona si uzimao na 2 šerona ti je rank. A veruj mi da je lakše mnogo, ja kako sam došao u drugu diviziju na 10. rank, brate, naš koliko teže mi je. Ma dobro, brate, nego ja sam pojao govno mnogo što sam igrao Artire, kaj da ću igram samo Artire, da se ne nerviram. Jeste, prošli si bez nervoza, to stoji. To stoji u tekstu. Ubio sam Bosanac Mustafa. Tenki sto u godinama. Vozio je Lynx i uleteo je, brate, kod nas u bazu kao indijanac. Kaj, brate, Stug? A, pomeni sad u Stug klan. A on je bio kod nas u klanu. Ko? Ko je taj, brate? Bosanac Mustafa. Bosanac Mustafa?
je za novu godinu kad kupovao ni paketići. Dobio Defendera, dobio... Misliš kupio? Kad je kupio paketići za najmanje ono za 5 paketića, dobio Defendera, pa kupio opet, dobio Istrija, pa kupio opet, dobio Škorpiona. O, udro. Za 15 euro dobio 3 premium tank. Ove godine ako bude kupio, vrati nema dobio sa 100 goldov. Znaš kako kažu, brati, ko nema u ljubavi, brati ima u kocki. Jedite, to je tačno. A to da sve zavisi da li mu je dala devojku. Da li ima to? Baš i to. Oh! Au, brat. Ali me zviznuo Favez i ljali 400, vrata. Jebo sam ti kevom pičkom. Uneo sam se, jebo me objekt. I damage drčan za damage. Kad ti ziljao, vrata. Stvarno sam ziljao, vrata, nisam vidio Faveza na minimapu, nisam mi ni gledao. Jebo me pas. Ti prikrstio odmah. Prikrstio me, brate, za 2471 HP. Vratio te detinjstvo, brate. Vratio me u prašku skoro. Fresh instalacija vota. A jevi ga. Ma da, vre, zapalio si me, da, vre, da, Ako ti kada igraš sa kolačićima, umesto sa protiv požara. A, brate, imao sam PP aparat, ali 33 izgoreo i, pogled. To veliki PP aparat. Dobar. Na. Zdravo, ljudi. Čo? Bravo, druže. Samo nešto, jer zna ko zašto mi vertical, vertical synchronization ne radi. Sada mi se grafička popenla i ide na 300 fps. Crklo ti grafička, vrati. Što? Crklo ti grafička, vrati. Ma ne, normalno imam lokan fps na, ne znam, na 60, na 120, sada imam 300 fps-a i čovječe i grafička mi se pregreva. To ti kao traktor pred generalku je. Da. Čovjek je resetao u zadnju stupnicu. Ne mogu da veram šta gledam. Čovječe, stopit mi će mi se kompjuter jebate. Da ti radi, brate, kulera, brate, da ti radi hlađenje. Da, da, radi, baš to je ono. Znaš kako ih je čut Vente, oni Ventino Rio, ono, ne znam, na 300 obrata. Ne, problem je da mi se lokovanje FPS-a se mi otkinulo u WOT-u.
Jer naš, gore u settingsima, tamo ispod grafike, ako klikneš na vertical synchronization, onda ti neće ići preko, ne znam, ako imaš monitor sa 60 Hz, ti neće ići preko 60. Ako nastaviš na 120, ako imaš tako kao ja imam 140, onda neće ići preko 120. Sada ima 300 fps. I nikako da smanjim to. Nek ide 300, šta ti smeta? Smeta mi her. Grafika mi se pregreva. Ma gdje ti se pregreva? Pa ima ventilator i nek se ladi. Kaki ladi, čoveče, imam već gličeve na po ekranu, već mi ona pikice skače. Daj bre ventilaciju, brate. A to ti grafika najebala onda, bre. Ja ti kažem, brate, grafička ti otišla, bre. Daj ventilaciju i obloženu optiku. Nije do grafičke, problem je do uota, jebem u mater. Imiš na tenku vertikalni stabilizator, brate? Nije vertikalni stabilizator, nego je vertical synchronization settings ima. Ali sve to vertikalno je povezano, brate, moraš sve imati. Jedi govna. Vertical synchronization, jebal te vertical synchronization u pičko milo materi. Šta mu gle, se brate, spripalo? Imaš, sad ću da ti pustim jedan link, brate, lik šta je uradio sa kompjuterom, brate. Ne, ja samo ne kapiram što mi vertical synchronization radi. I her! Jebote, šta je teško u prvi ligi, isti kurac je kao u svaki drugi ligi. Kurac, mogu. Dođi do 13-14, to mi javi. A neću danas, evo danas. Evo, do 9 sam stigao. A igram... Evo ti rješenje za kompjuter, brate, pustio sam ti link. Brate. Dobro, pogledat ću. Al, her, igram sve bez, i bez gold amota i sve. Amo. Znaš šta je, ja mislim da su oni dobri igrači prošli, pa sada su samo ovi takvi kao ja. Tako da isti kurac ko random. Nije, opet imaš u prvu ligu, visoko gore u igri, u Silver lige, hoće da popnu zlato, kuda imaš dobri igrači. Pa drugari moji, lako noć vam želim. Lako noć. User disconnected from your channel. Jebne, šta da uradim sa ovom grafičkom? Reseti kupiti. No baš to treba ću... Ali nije mi logično, znaš, resetao sam igricu, to da bi bilo do setting. Super Conquer je napravio 9500 damage i 6 kila. No. Svaka mu čast. Koja mapa? Ellenberg. Koja je već to? Zimska. A, ona što ima oni, ono što se penju gore, oni EBR-i i to. EBR-i. Tamo gore gdje je ono letalo porušeno. Šta je? Imaš u sredinu ona recovery iz grada u sredinu. Lembe. Ali za 9000 stvarno svakom učastu. Svaka mu dala. Zadim na YouTube, na televizor. Kako mu uvijek pičku. Još dobio pobjedu. Pa jebi ga, može da se kurči u osmice, poštilo ga. Ljubića si igrač i to je to, posrao Borariju. Thank you.
servira ovo sranje. Nemaš televizor u sobu? Imam. Ugasi ga, bit će bolje. Sjedi kontra. Nije lošo. Imam. Gledam baš Alita, bojni angel. Dingam te bre, puši mi bre, karinđu majku ti jebem. Udes 16 i skinuo 470 zapice. Da, da, ima troll role. Šta kukuju stropka ga ja igram i nemoš toliko da skine? E, skidem po 377. I 470 to nije roll bre, to je 150 damage. Od mene, ne mogu više. Her, to je isti kurac ko ja prije. Sa E3-kom imam za one shotat 277 i je bio na 670 HP-a. Ja ga pogodim za 630. Sa E3-kom. Čujemo se ljudi. Laku noć. Idem brate, da spavam dosta. Ojde. 4 sata sam igrao. Pa šta? Pa ne mogu više. Ja sad palim stream, sad ću ovaj Subnautic. Ako. Ništa, gasim stream, to je to. Jebena Campinovka. Dobro. Vidim u Sudoti.